dolazim iz Beograda, imam 22 godine, bavim se modelingom. U ovoj zadruzi ću biti iskrenija, otvorenija, daću više sebe i pokazat ću sebe zapravo onakvom kakva jesam. Slobodno, ulazim kao slobodna devojka. Volim plave muškarce, volim visoke muškarce koji imaju svoj stav i koji vode glavnu reč. I onda ja tu volim sa njim da se takmičim oko toga ko će tu da bude glavni u našoj vezi. Eto, to mi je zanimljivo. Kad se zaljubim, posesivna, sujetna, ljubomorna. Da li sam spremna da uradim sve zbog kadra? Pa ja nisam takav tip osoba. Ne, ne. Kadropaćenici. I kad je nešto moje, to mora samo moje da bude. Ja sam jedna spontana osoba, što ćete vidjeti sami, za ne poželjeti niko. I ništa ne radim smišljeno, sve onako iskreno od srca. Ja ne podnosim autoritet. Kad mi neko kaže nešto, e, ti moraš to da uradiš, baš ne moram. Najveći falirant u zadruzi 3. Maja, Maja definitivno. Afera sa oženjenim čovekom, to ne možete nikako da očekujete od mene, to nema šanse na igra. Šta bih poručila za drugarima? Očekujte neočekivano.